Marka Žvaka prkosi običnom. Marka Žvaka vam predstavlja, ako ne najbolji, onda jednu od sigurno pet najboljih skupština stanara u čitavoj Srbiji. Kralja Milutina 30, Beograd. Ovo su automatska vrata i sad one se zatvaraju i otvaraju se na daljinski. Dobar dan. Dobar dan. I sad smo stavili čisto da imamo informaciju koliko je stepeni, koji je datum. Zaboravio sam da vam kažem da smo izmontirali rasvetu u liftovima novu i stavili smo muziku. Veliki lift ide radio, a u malom liftu ide ozbiljna muzika. E, ovo je LED rasveta koju ja proizvodim. To si baš ti... Ovo je moj inženjering i moja proizvodnja. Vrlo smo zadovoljni prvenstveno što se zgrada lepo održava, a i zbog toga što nam pruža mogućnosti da odemo i u džim. Ja sam predložio da se te prazne prostorije formira teretana za potrebe ljudi u zgradi. Ključ od jednih vrata ima stanar. Samo stanar, a od druga vrata ubaci 100 dinara i automatski mu se vrata otvore, tako da može u 4 ujutru da dođe da veže. A znači plaća se teretana? Plaća se simbolično nešto, čisto da pokrije troškove održavanja. To je za pilates. I ovako se radi. Jest. Inače ima na kompu, ima video kurseve za sve vrste vežbanja. U svakom slučaju ima za svakog po nešto. Sve je to funkcionalno, imaš hladnu, toplu vodu, imaš frižider dole, dođeš u teretanu, pustiš muziku, imaš internet, televiziju, ubaciš piće u frižider, ohladiš ga, džuskaš na spravama, završiš, okrepiš se lepo i... Od starih diskova smo uradili mozaik. A mozaik, ako staneš u ovaj ovde ugao, vidjet ćeš da je u stvari na plafonu Ferrari F430 urađen u mozaiku diskova po bojama, a outline Ferrarija su linije ovih LED diodica. A to smo stavili da se malo razbija atmosfera, jer bilo je glupo da bude samo crna. I onda smo stavili malo šljokice i po podu i po stepenicama. Novaka smo organizovali prošle godine da malo dvorište razbijemo u monotoniju u dvorištu i da bude malo interesantnije. Marka Žvaka prkosi običnom.